за початок треба бачити свака космича. Отда, Клауде, у велико не потрібних стварій. Нікоди не біг помісла, де чи мої способності добре дочі током чищення. Та й то. Могу чак і кревети до померам. Але ово не довольно. Главне стварі, де збацим сітно смече. Успела сам. Лепота. Да видимо, що є далі по плану. А далі твой посал, Лили. Верло радо. Сад чу посадити магічне семе у магічну землю. А я чу све залити водом. І оне магічна. Кул. Сад чи з ових семеньки зрасти правий кревет. Яо, поглядайте, како леп. І чверст. Кул. Але один кревет нам не чи бити доволен. Треба одмах да направимо другий. То чу успеть да изведем я со своим ватреном суперсилом. Готово. Сад имамо два кул кревета. Девойки, хайде да почнемо фарбање. Јао, испаде да овај посао смирује. Ове билке само сметају фарбању. Ужас, каква прљавштина. Да, фарба треба да сакри овај ужас. Треба да испадне кул. Баш ми се свиђа ова боја. Девојке, не треба да заборавимо о томе како ћемо се попети на други спрат. Степенице исто треба да се офарбају. Наравно. Али много је боље попети се горе са помоћу суперспособности. Овако. И не заборавите да офарбате други спрат такође добро као први. Јао, како нам је леп кревет испао. Слажем се. Девојке, свака нам част. Прва фаза је завршена. Сада морамо водити рачуна о удобности. Или боле речено да кревет буде невероватно удобан и мекан. Осим тога, не би шкодило да га украсимо билјкама. Дивно. После овога свако треба да схвати зашто су билјке човекови најболји пријатели. Од них можете направити не само кул декорацију, али још и праве зидови, тако да вам нико не смете док спавате. Сад је много боље. Лили, скоро си завршила. Време да надоградим свој део кревета. Нема ништа мекше од белог и плишеног облака. Само треба да га распоредим по целом кревету. Да, и да додам пријатно светло. Каква лепота! Као да седим на правом небу. Права магија! И ја сам донела себе свакаква чебат и јастуци. Али то ми ни довољно. Знам, бит ће савршено када додам базен. Люси, можеш ли ми помоћи? Требаш ми да га надуваш? Лако. Шта све нећеш урадити ради другарице? Хвала пуно. Супер! Тако брзо! Остало је само да га напуним водом. Феноменално! Сад је мој кревет још и забаван. Нема ништа боље од брчкања у базену.
Mislim da će se svi složiti sa mnom. Da, naročito kada su tako slatke patke u blizini. Jao, nešto mi je dosadilo. Lucy, opet mi treba tvoja pomoć. Osuši me, molim te. Okej, hajde. Hvala puno. Ne ometajte me više, meditiram. Nema ničeg udobnijeg od crvenog čebeta i crvenih jastuka. Dok sam ukrašavala krevet, ogladnila sam. Mislim da znam šta ću jesti danas za ručak. Za početak mi treba vatra. To je to. A sad ću na ovoj vatri napraviti sebi najukusnije mančmelove. Ja obožavam mančmelov. Pa, devojke, neka mi je prijatno. Nešto ovdje nedostaje? Znam, treba dodati malo detalja. Naprimjer, cveće. Da, savršeno se uklapaju u moj interijer. I još treba dodati malo svetla. Joj, ja sam ogladnila. Niko nije protiv ako pored naše krevete izraste drvo pomoranđe. Ogo, ja nisam protiv. Cool. Volim pomoranđe. Usput, to je dobar izbor da bi se najeo. Ja samo jedem hranu koja raste u prirodi. Slažem se sa Lili i meni nedostaje detalja. Mislim da će se crvena zavesa dobro uklapati. E, sad se stvarno osjećam kao kod kuće. Ovo je tako lepo. Samo što i ja treba da dodam malo svetla. E, sad je sve savršeno. A kod mene nešto fali? Tačno! Pa, ribice, uskoro ću od tebe da napravim ukusan biftek. Ne brini, neću te dati to manijaku. Hej, gde je riba? Šta ću da jedem sad? Dobila sam prijatelja. Nazvaću ga... Nemo. Sa njim, u mom malom vodenom svetu će postati mirnije. Šta još da dodam? Tačno. Ne bi mi škodilo da se malo izolujem uz pomoć zavese. Tako ću moći da stvorim potpuni osjećaj privatnosti. I naravno, malo svetla mi neće smetati. Lepota. I meni nedostaje mojih prijatelja oblaka, ali ću brzo to da ispravim. Ipak mislim da to nije to. Između oblaka će se lepo uklopiti duga. Ko ne voli dugu? Takvih ljudi prosto ne postoji. Kakva lepota. Mogu večno ovo da gledam. Ali, devojke, vi ste bili u pravu. Zavese će mi isto trebati. Uz njih ću moći da napravim efekat kao da stvarno sedim na oblacima na nebu. Eto, ostaje samo svetlo da dodam. Pa, kako vam se čini, ja mislim da je super. Devojke, ako smo sve završile, hajde da napravimo diskoteku. Da proslavimo. Svaka nam čast. Slažem se i ja ću nešto da donesem. Sad čekajte malo. Ispala mi je odlična torta. Ostaje samo krem da dodam. Ogo, torta, to je baš ono što nam treba. Kakav je ovo dan? Gde nestaje moja hrana?
Девойки, донула сам торту. Хайде што пре да је поједемо у част наших нових кућица. Хвала. О, да, то је баш укусно. Екстра. Одушевљена сам. Али једно паче није довољно, добро је што код Лили има још. Хеј, Джес, како си смела да украдеш моју торту? Мислила сам да се сада нећемо свађати, али ми ниси оставила избора. Како си могла, лопове? Sve si porušila. Kako te nije sramota? Eh, morat ćemo sve ponovo da radimo. Nema veze. Wow, devojke, pogledajte kako je cool ovde. Ćao, devojke. Mi ćemo učiti i živeti zajedno. Hajde da izaberemo krevete. Ja zauzimam dolnji. Dobro. Da ću ja spavati na gornjem. Sviđa mi se ovde. Jo, zaboravila sam svoj kofer dole. Kako da ga podignem? Vreme je da iskoristim svoje moći. Dođi kod mene, moj jastučić. Odlično. A sada sve ostalo. Super. Sveske, olovke. Jau. Ostalo je čebe. To će biti teže. Dođi ovamo. Hajde. Još malo. I... Jau. Izgleda da sam preterala. Fuh. Jau. To je bilo baš smešno. Smejte se koliko god hoćete, devojke. Ali sam ukrasila svoj krevet. Pa, vreme je da i ja raspakujem svoje stvari. Da vidimo. Ups. Dok sam plivala, moj kofer se potpuno pokvasio. Šta da radim sa mokrim stvarima? Mislim da ti mogu pomoći. Sačekaj malo. Sad će tvoje stvari biti suve. Oh, hvala. Ja, mislim da ovde gori nešto. Monika, i ti si preterala malo? Šta? U moje beležnice je već ogromna rupa. Kako si mogla? Jao. Nisam namerno. Izvini. Primetila sam da ovde uopšte nema biljaka. Sad ću to popraviti. Dodat ću malo cveća. Rekla sam malo. Gde rastete? Stanite! Dosta! Vraćajte se u kofer. Sedećete tamo dok se ne naučite da se ponašate. Rekla sam da sedite mirno. Fuh, ovako. Živećete ispod kreveta. Ups, ne obraćajte pažnju. Vreme je da i ja raspakujem svoj kofer. Znajući svoj vatreni karakter, nosim samo osnovne stvari sa sobom. Zdravo, druže. Ali šta će ti vatrogasni aparat? Joj. Smirite se, devojke. Znam šta da radim u takvim situacijama. Sad ću sve popraviti. Eto, tako je mnogo bolje. Ne obraćajte pažnju na sitnice. Bitno je da je požar eliminisan. A, sad shvatamo šta će ti taj aparat. Da li ti se to često dešava? Opušteno, devojke. Sve će biti u redu. Baš mi se sviđa moj krevet. Sad izgleda mnogo bolje nego što je bio. I ja volim svoj novi krevet. I meni se sve sviđa. Mislim da je ispalo baš cool. Ove hobotnice će me podsjećati na more.
Koji nam je prvi čas? Aha, zakoni magije. A vreme je da idem u učionicu. Devojke, nemojte zakasniti. Prvi čas, baš zanimljivo. Već sam spremna. Vidimo se na času, devojke. Da, da, i mi već idemo. Monika, jesi li spremna? Nemoj da zakasnimo prvog dana. Baš me zanima ko će biti naš nastavnik i šta ćemo da radimo. Dobro došli u školu magije. A, ovde ste? Dakle, ja sam vaša lepa i divna učiteljica. Wow, sviđa mi se. Baš vam hvala. Jess, idi na tablu. Ja, sigurno, plašim se. Pa dobro. Pokaži nam šta umeš. Hajde. A šta ja umem? Pa, gledajte. Mogu podići iz ove čaše vodene mehuriće. Zanimljivo. Nastavi, Jess. Mogu žonglirati njima i mogu ih podići još više. Jo, ne mogu da ih kontrolišem više. Šta se dešava? Zašto si to uradila? Ups. Moraš još puno da vežbaš. Sedi. Grace, da vidimo šta ti znaš. Da, spremna sam. Pa hajde, iznenadi nas. Yeah! Dobro, sad ću stvoriti mali tornado. Ovako. Mogu ga malo povećati. Nije loše, ali mislim da je već dovoljno. Grace, dosta. Zaustavi taj tornado dok nije uništio celu učionicu. Ne mogu da ga zaustavim, ne sluša me. Gospođa Tina, pazite se. Gde sam? Ko sam? Šta radim ovde? Ups. Bolje da idem. Grace, gde si krenula? Nisam završila s tobom. Monika, izađi. Sad ću da pokažem šta umem. Počet ću od nečeg jednostavnog. Pa nije loše. Hajde sad nešto teže. Pa dobro. Kako vam se ovo sviđa? Nije loše. A još mogu poslati ovo vruće srce vama. Ali pazite. Ups. Kasno je. Sada ličite na izgoreli tost. To je već previše. Ups. Idem ja. Hoću ja da pokažem šta znam. Pa hajde. Više me ništa ne može iznenaditi. Yeah. Sad ću. Još malo. Jao, šta će se desiti? Wow. Kakva lepota. To je divno. Neverovatno. O, kakvo je to grmlje? I zašto mi se približava? Pustite me. Gotovo. Mom strpljenju je došao kraj. Gospođa Tina, ja... O, evo zvonca. Odlazimo. Vidimo se na sljedećem času. Da, moramo da idemo. Doviđenja. Devojke, stanite. Oslobodite me. Devojke. Pa, kako vam se dopao prvi školski dan? Mislim da je bilo mnogo dobro. Slažem se. Devojke, smislila sam nešto. Hajde da proslavimo naš prvi dan i da napravimo žurku. Dodat ćemo malo sjaja i ukrasa. Wow, Sophie, to je baš cool. Da, znam. Dodat ću još i muzike. Cool, baš je zabavno. Devojke, trebaju nam i slatkiši. Šta može biti bolje od šećerne vune? Ali izgleda baš dosadno. Sad ću popraviti to. E, tako je mnogo bolje. Svaka čast, Grace. A ja mislim da nam treba još pića. Op, lepi kokteli. Za lepe devojke. Poslužite se. Devojke, imam i ja nešto. To su kokice. Sad ću ih spremiti. Treba mi bukvalno nekoliko sekundi.
Jel? Mala eksplozija. Preteral sam. Ali nema veze. Bilo je zabavno. Stop. Gde ćete? Šta se dešava ovde? Suzy, šta to radiš? Ko su ti ljudi? Ne ulazi na moju teritoriju, dogovorili smo se. Ovo su radnici koji će mi pomoći da ulepšam svoj deo. Ulepšaš? Šta će ti toliko radnika? Nećeš valjda dvorac da gradiš? Otkud znaš, možda i hoću. Da, da, uđete, molim vas. Wow! Daj mi taj plan. Hej, vrati mi to. Stani, ne možeš preći granicu. U redu, završila sam već. Hvala vam. Evo plate kao što smo se i dogovorili. Ma koji je to plan, bre? Sad ću da ti pokažem šta je pravi plan. Vidjet ćeš u šta će se pretvoriti moja soba. Napravit ću sebi super kuću ispod kreveta. To je to i ne treba mi nikakve radnike. Samo što imam mali problem sa jastucima. Šta to radiš? To je bila moja ideja. Kuća ispod kreveta. Kako te nije sramota, lopov? Nisi ti izmislila kuću ispod kreveta, zato nemoj da me kriviš. Moja kuća je svakako bolja. Pa da, znam. Jess, dozvoljavam ti da gledaš kako uživam. Ovdje mi je jako dobro. I ja ću sebi napraviti super mesto, vidjet ćeš. Jao, to su popusti na igračke. Moram da posetim ovu prodavnicu. Sklonite ruke. Ne smete ništa da dirate. Možete samo gledati. U redu, u redu. Samo ću da gledam. Niko ne sme uzimati moje igračke. Pogotovo besplatno. Jao! To je Hagi-Vagi. Ruke. Znam, znam. Jao. Ovdje je veliki Hagi-Vagi. Kako je dobar. Naravno, nemam toliko para. Ali rešit ću taj problem dok čuvar ne vidi. Šta se desilo? Osjećam da nešto nije u redu. Ali šta? Ćao, čao, kako si? Jao, pričajuća igračka. U pomoć! Moram hitno da odem u svoju tajnu sobu. Kakav užas! Nadam se da me ovdje niko neće naći. Mogu da se opustim i odmorim. Zdravo, pače. Samo da znaš šta sam upravo video. Kakav plašljiv čuvar. Ali ja nisam lopov. Evo sav novac koji imam. Nadam se da će tog biti dovoljno. Suzy, pazi se. Sad ja imam nešto što mogu staviti ispod svog krevetića. I to nešto je mnogo bolje od običnog čebeta. To je Hagi-Vagi čebe. Da, Jess je baš čudna. Vreme je da ukrasim sobu plakatima i ostalim cool stvarima kako bih stvorila prijatnu atmosferu. I ja bih to mogla da uradim. Haha, moja kuća izgleda bolje od tvoje. Ali ne dugo, smislit ću način kako da ulepšam sobu. Što ste napravili ovdje? Tata, mogu li dobiti torbu? Ne, treba mi roze torba, a ne ranac. Želim da budem školarka, ne školar. Hvala puno, tatice, najbolji si. Kakva lepota. Baš su vam lepe kućice. Jao, ko je to? To je Hagi-Vagi. To je odlična zaštita od svih stranaca. Dobar dan. Konačno sam donela pisanje. Možete li da ga proverite? Naravno, odavno si trebala. Slušajte, verovatno ste gladni. Hoćete možda jabuku? Imam i jednu kod sebe. Može, hvala. Ups, i
Извините, случайно сам. Следующий пункт дай мне руки. Ово є добра прилика. Извините, але мені табла потрібна. Нашла сам я. Хей, Сьюзі, де си? І де моя табла? Как хочу саду учити децу? Морам да се смирим. Знам один добрий начин, как да урадим то. Ето ти лопо, яблука значи. Ето ти за яблуку, ето ти за таблу. Моника е моч. Джес, сад имам нечто много боле от твоих плаката. Могу сама да натртам било шта. Јел ми завидиш? Шта? Одакле ти табла? И шта ће ти? И онако не знаш да црташ. Шта кажеш? Како си безобразна? Сад ћу те ја научити. Шта ти? Баш ти лепо стоји овако. Као да тако и треба да изгледаш. Врло смешно. Морат ћу да се купам због тебе. Идеја са таблом је била гениална. Шта може бити боље од великог цртежа који се увек може променити? Остаје да се соба допуније различитим лепим играчкама. Например, оваквом лампом у облику једнорога. Лампа? Коме треба лампа кад постоје расвета? Гледај, уживај. Јао, каква лепота. Вау, стварно изгледа лепо. А шта ја да радим? Сад ми се не свиђа овај једнорог. Управо си, моја расвета је много боља. Шта да радим? И мени треба нешто кул. И већ знам где да набавим то. Имам једног малог пријателја. Ја сам Хулк. Зли и страшан Хулк. Хеј, Квентине, можеш ли ми помоћи? Треба ми тај медо. Могу ли да га узмем? Мог меду? Обожавам га. Дакле, не. Не можеш. Зашто си тако безобразан? А ако ти дам, рецимо, нутелу? Ја сам, наравно, још увек дете, али чак и ја схватам да је то премала тегла. Како си похвепан. А можда хоћеш чипс? Велики Принглс. Чипс? Да, волем чипс. Али то је мало. Треба ми још нешто. Још? Остала ми је само канта сладолада. Јел може? Јао, да, дај га овамо. Могу ли сад да узмем медведа? У реду, само ми дај сладолад. Јуху, хвала ти пуно. Идем ја. Шта је то? Где је сладолед? Значи, одлучила си да ме превариш. Показат ћу ти ја како је варати Квентина. Морам у своју кућицу. Види, мој верни помоћник. Ова девојка ме је преварила. Са њом одмах треба нешто учинити. Например, нацртати бркови на слици. Ја сам зли геније. Тако ти треба, варалице Сьюзи. Ето ти. Очигледно још увек није схватио да сам га преварила. Али ипак сам узела медведа. Напокон ћу моћи да направим право небо за себе. Облаци који ће да светле. Ovako, ostaje mi samo da upalim svetlo. Kako je lepo! To je mnogo bolje nego svaka rasveta. Svaka mi čast. Sigurno ću ogladniti, tako da mi treba frižider sa različitim slatkišima. Frižider? Tako je. Ali takvog će mi biti malo. Znam gde mogu naći pravi frižider. Mama, izvini, vratit ću ti kasnije.
Йоу, шта ће ти тако велик? Хране не може бити много. Шта? Нема шансе. О, где наш фрижидер? О, где начос? Не разумем. О, где све нестаје? Шта је то? Не могу ни на мину да се окренем. Надам се да ћу барем стићи да спасем торту. Стани! Чери, знала сам да си то ти. Како сам бесна! Не могу више, морам хитно у моју кућицу. Како си, паук? Дошла сам да се ослободим стреса. Немаш појма како је тешко живјети са овом децом. Само овде могу заборавити на све и одморити се. Милина. Много ми је боље сад. Где си била? И одакле ти торта? Завидиш ми, јер ти немаш торте. И шта ћеш да радиш са њом? Пићу чај заједно са Хаги-Ваги. Готово, не сметај ми. Боље да си се поделила са сестром. Уморна сам од лежања. Добро, кад имаш телевизор, можеш гледати шта год хоћеш. Тако је, Джес, мени уопште ни досадно. Тако је. Хитно ми треба телевизор. Опет сам огладнио. Идем до кухиње. Надам се да се неће налјутити. Стварно ми треба овај телевизор. Тата ће ме разумети. Јел? Здраво, ћери. Како си? Ћао, ћао. Не брини, само сам видела да ти телевизор стоји криво. Хвала ти. Стоп. Где ми је телевизор? Лопов мали. Како те ни срамота, усред дана крадеш. Баш си безобразна. Морам у своју кућицу. Драги, донела сам ти пиће. Хоћеш колу можда? Аха, знам где. Аха, све је јасно. Смирује се. Ей, затвори врата. Како те ни срамота? Шта си урадила? То је татин телевизор. Срам те било. Па шта, само ми завидиш. Сад могу да гледам и да слушам шта хоћу. Не, ово је за децу. Е, то ми треба. Какав ужас! Оглу већу! Сморила сам се, досадно ми је. А мени ће сад бити јако забавно. Види шта сам донела. То је плесни батал. Сад ћу те средити. Гледај учи. То уопште није тешко. Сад ће да те победим. Гледај како се то ради. Јао, како је то кул! Да, баш! Победили смо! Честитам! Сестро, морамо се чешће овако играти. Управо си! Хајде да наставимо! Како је досадно, не знам шта да радим. О, Сьюзи! Питам се шта је опет смислила. Очигледно има неки план. Морамо зајти мрдевине. Јој, како гласно и колико прашине. Готово. Остварила сам свој гениални план. Испало је још боље него на цртежу. То је моја спавача соба и снова. Шта си урадила, Сьюзи? Зашто си све ово направила? Желим да имам своју територију. Јел тако? Онда ћу и ја смислити нешто. Јој, колико смеће. Одакле је овде? Вероватно сам га заборавио да избацим. Шта се дешава?
Odakle su ovdje ovi omoti? Jo, moja glava. Zak, šta to radiš? Zašto bacaš to u mene? Ispunjavam svoj plan. Samo što za sad ne liči baš. Nije baš ono što sam htjela, ali nema veze. Završit ću to kasnije. Vidi, Suzy, sad i ja imam svoju teritoriju. Pa dobro. Dok Zak spava, moram da mu uzmem jastuk. Šta to radiš, Suzy? To je moje. Daj mi. Nema šanse, svi ti jastuci su sad moji. Šta još? Ja sam ih prvi uzeo. Pusti odmah, pocepaćeš mi jastuk. Već sam pocepao, tako ti treba. Pošto nećeš da se deliš, eto ti. Pa dobro, imam još puno jastuka. Šta će mi to? Imam ideju. Izmislio sam nešto. Ručak je spreman. Naravno, čurka je mnogo ukusna, ali trenutno mi ne treba. Uzet ću stolnjak i pobeću. Ups. Napravio sam mali haos, ali nema veze. Šta se ovdje dešava? Zašto su tanjiri na podu? Uništili ste tako dobar ručak. Moram da idem, čao čao. Moram da se smirim. Nema više živca. Dobro je što imam pop-it sobu. Super. Napraviti viseću mrežu, to je genijalna ideja. A sad ćemo napraviti zombi žurku. Baš je strašno, zar ne? Jao, šta je to? Zak, šta je to? Ovo liči na leteći tanjir. Cool. I ja hoću takav. Suzy, ovo je jednostavni zadatak. Ali ne znam kako da ga rešim. Trenutak. Videla sam nešto što mi treba. Hej, i dalje sam tu, kao i zadatak. Hvala što ste me podsjetili, obavezno ću ga rešiti, ali ne sada. A sad mi trebaju papirići za beleške. Lopov mali, nećeš se lako izvući. Suzy, stavljam te na crnu listu. Doći ćeš ti meni, bezobraznice. Eto ti, znaćeš kako da se ponašaš. Super, ovi listovi za beleške su mi stvarno potrebne. Ispao je odličan zid. Želim da ga pipam non stop. Izgleda super. Izgleda da je Zak otišao negde. Odlično, vreme je za užinu. Dobro je što uvek imam mnogo slatkiša u frižideru. Zak, šta to radiš? Jedem čokoladu, šta ti nije jasno? Ne približavaj se mojoj hrani. Imam bolju ideju. Moram da izvadim nešto ukusno iz aparata. Ja uopšte nemam para. Šta da radim? Opa, izgleda da je nešto ispalo. Jao, pa to je KitKat. Odlično. Znači, novac mi nije potreban. Pokušat ću da lupim još par puta. Super. Koliko slatkiša. Nastavit ću. Hej, hoćeš li mi reći šta se ovdje dešava? Ups, ovo je čuvar. Kako ga odmah nisam prepoznao? Idem ja. Šta to radiš? Vrati mi to. Ups, slučajno sam ga ispustio. Moram brže da nosim aparat dok ne gleda. Našao sam ga. A gde je taj tip nestao? Čudno, nema ni aparata. Jo, šta da radim? U redu, danas verovatno nije moj dan. Idem u svoju tajnu sobu da se odmorim. Obožavam koktele. Osjećam se kao da sam na nekom ostrvu. Ostalo još malo. Skoro sam ga dovukao. Kako sam se umorio. Što je to? Aparat sa slatkišima? Tako je, i sad je moj. To je 1000 puta bolje od tvog malog frižidera. Moram malo da se odmorim. Laku noć. Hajde, idemo, uspećemo. Tako je, super. Volim da igram igrice. To je tako uzbudljivo. Yo, PlayStation. To je mnogo bolje od mojih lutaka. Zak, pusti me da igram malo, hoću i ja. Stani, ne možeš preći tu granicu. Zak, šta tu radiš? To je naša zajednička soba. Jel' tako? Onda ti objavljujem rat. Uskoro ću srušiti tvoje granice. Šta je to? O ne, bomba. Srećen let, Zak.
Odlično, sad mogu da uživam u igranju. Svaka mi čast. Suzy je ipak dobila svoje. Tvrdoglava devojka. Znači rat, kažeš, u redu? Prihvatam tvoje pravila. Joj, kako boli. Vrti mi se u glavi. Više nećeš da napadeš moju teritoriju. Ha, poverovao si, eto ti. Namerno sam se pretvorila da sam se onesvestila. Gotovo, sad me sigurno nećeš zaustaviti. Šta se dešava ovdje? Zašto tako galamite? Ja vidim da se igrate zajedno. Kako slatko, bravo, deco. E, sad si nagrabala. Drži se. Naša bitka još nije gotova. Vreme je da konačno rešimo ko je bolji. Da vidim šta mi radi protivnik. Aha, vidim, Suzy. Vreme je za glavni udarac. Pazi se, već dolazim, imam opasno oružje. Suzy, savjetujem ti da se predaš, inače će biti gore. Gotovo, sad ne možeš nigde da pobegneš. O ne, to je zamka. Stavila mi je lažne noge. Kako sam mogao da poverujem u to? Iznenađenje, Zak. Eto ti, nisi trebao da ulaziš na moju teritoriju. Pusti me odmah. Ne vidim ništa. Pašćemo. Uhvatila sam te. Ne, već sam pobegao. Ruke gore, Suzy. Predaj se. Jesi li me upucao? Gotovo. Igre su završene. Suzy, prestani, prestani. Moramo da se smirimo. Ups, izgleda da smo malo preterali. Upravo si. Sad nam soba izgleda užasno. Hajde, mir. Dobra ideja. Htjela sam i ja da ti ponudim. Suzy, vidi kako mogu. Dobar sam, zar ne? Jel ti se jede nešto? Imam čitav kamion sa različitim slatkišima. Hvala, Zak. Tako si dobar prema meni. Ništa mi za tebe nije žao, Suzy. Hajde zajedno da se igramo. Treba je da izaberem neko bolje oružje. Možda dinamit? Ne. Balon sa vodom? Ne čini to. Nastavljamo da tražimo. To! Laserske naočare. Super. To mi treba. Sad ću da ih probam. O da, baš lepo izgledam. Sviđa mi se. Uključujem i idem da tražim. Jo, zašto je laser tako jak? Ups, zapalila sam mnogo kutija. Pa, dobro, to je još bolje za mene. Zašto miriše na paljevinu? Moram da vidim šta se dešava. Kakav užas! Ima laserske naočare. Kija! Eto ti, ove kutije su prazne. Moram nastaviti potragu. Samo ne ovo, ide u mom pravcu. Moram nešto da smislim. Da, imam ideju, pozvaću spasioce, oni će me spasiti. Deco, zašto čutite? Recite nešto. Izgleda da u ovoj kutiji ima nekoga. Prokletstvo, nema signala. Lucy, zdravo, kako si? Pomozite mi, mnogo mi je strašno, jel me čujete? U kutiji sam. Mislim da ne bi trebalo da vičeš tako. U stvari, što da ne. Izvini, Lucy, ali morat ću da te se otarasim. O ne, neko me zove. Šta se to čuje? Telefon? Idem. Mislim da je zvuk bio odavde. Zdravo. Drago mi je što te vidim. Zdravo, Lucy. Tako dugo sam te tražila. Nova runda, novo oružje. Ovaj put sam izabrala gumeni čekić. Jau, kako boli. Zagrizla sam prst. Kutija je mrdnula. Imam novi cilj. Jau, izdala sam se. Približava mi se. Već sam stigla. Moram da idem. To, napravila sam rupu u kutiji. To mi je jedina šansa da pobegnem. Imam te. Eto ti. Našla sam te. Šta? Čudno. Izgleda da je ova kutija prazna, ali videla sam kako se pomera. Ne razumem. Jedva sam pobegla. Moram odmah da izaberem novu kutiju dok me nije primetila. Ova će biti taman. Otvorila sam je odlično. Konačno mogu da se opustim. Jao,
Neko mi diše u leđa. Ups, zdravo. Izvini, nisam znala da ima nekog ovdje. Bomba ili torta? Torta ili bomba? Mislim da je izbor očigledan. Ovaj put igramo ozbiljno. Senzor pokreta je uključen. Hej, pomeri se! Moramo da radimo zajedno ili će nas oboje naći. Videla sam pokret. Imam cilj. Sada znam gdje da stavim bombu. Ovako, sve je gotovo. Šta je to? O ne, to je bomba. Zbog tebe nas pronašla. Umrećemo. Ha, nisam pogrešila. Odmah minus dva. Kakva sreća. Jao, izgubili smo. Šta je to bilo? Ne znam, ali mislim da bi trebalo da se ponovo sakrijemo. Bežimo. To je beskorisno. I dalje ste u igri. Gde smo mi? Mislim da smo uspeli da odemo. Hajde da se sakrimo, možda će da nas stigne. Staću ovdje. Nadam se da me neće vidjeti. Neko mora da me podigne. Ne mogu da se popnem gore. Žao mi je, ali nemam vremena. Još se ni sam nisam sakrio. Glupi bazen. Vidim se ispod njega. Šta da radim? Gotov sam. Šta? Četkice i boje? To mi može pomoći. Hej, dođite ovamo. Izmislio sam nešto. Možemo ovo da koristimo za maskiranje. Odlična ideja, Ted. Svaka čast. Obojićemo se u to namešte. Onda nas sigurno neće naći. O da, to je super ideja. Zdravo. Jel ste me poželeli? Ovdje sam. Jedva čekam da vas vidim. Čudno, soba je prazna. Izabrat ću novo oružje. Ovaj put koristim balon sa vodom. Deco, imam iznenađenje za vas. Izađite da ga vidite. Niko ne reaguje. Morat ću da uključim senzor pokreta. Puh, dobro je. Nije me primetila. Da vidimo šta imamo ovdje. Ovdje je sve mirno. Nema pokreta. Idem dalje. Napokon mogu da izdahnem. Jedva sam izdržao. Pokret, imam te. Ovaj balon sa vodom ide tebi. Nemoj, molim te. Želim da nastavim igru. O ne, sav sam mokar. Odlično. Ostala su dva igrača. Svaka mi čast. Hej, ustajte. Probudite se. Uskoro idemo u lov. Gdje je onaj srećnik koji će se upoznati sa vama? Ne brinite, naći ćemo ga. Izgleda da je prošla. Dobro je. Osjećam da je naša cilj negdje blizu. Ali ovdje nema ništa. Pogledat ću sa druge strane. Svaka mi čast, nije me primetila. Šta to miriše? Fuj, to je smrdljiva noga. Ugušit ću se. Izgleda da je to moj cilj. Odlično. Vrijeme je da ga eliminišem pre nego što se svi ovdje ugušimo. Idemo, prijatelji. O ne, to su boba švabe. Bojim se njih. Sklonite ih odavde. Molim vas. Neko ih je namjerno bacio u bazen. Hej, Ted. Dugo se nismo vidjeli. To su moje buba švabe. Šteta što ti se nisu svidjeli. Pa, ostale je samo Beci. I posebno za nju sam pripremila ovu tortu. Ovdje nema ništa. Da vidimo šta je dalje. Senzori sa strane osjetili su pokret. Neki čudan zid. Miriše baš neobično. Vjerovatno mi se učinilo. Otišla je, hvala Bogu. Moram da izdržim još malo. Imam ideju. Moram da napravim lažnu Beti. Sigurno ću poverovati u to. Ostavit ću je ovdje iza zida. Nadam se da će uspjeti. Koga vidim? To je Beti. Tako si glupa. Stojiš na vidljivom mjestu. U redu. Igra je gotovo. Uhvaćena si. Prijatno. Posluži se. Nadam se da će ti se svidjeti. Čudno. Zašto ne reaguje? Baš si naivna, to nisam bila ja, već moja kopija. Kvar sistema, kvar sistema, kvar
sistema. Pobedila sam to! Najbolja sam! Izgleda da je se ovaj portal otvorio za mene. Ćao svima! Mislim da prvo treba ja da počnem jer sam najlepša. Ne razumem, šta je ovo? Čaša vode? Ovo je neka šala. Možda da pogledam bliže? Mislim da ti to neće pomoći. Devojke, izgleda da znam šta treba da se radi. Treba da uzmeš kesicu čaj, da zavariš čaj. Evo, upravo sam imala jednu u džepu. Žao mi je da iskoristim, ali evo je. Šta? Kesica čaja? Nikad pre nisam videla nešto takvo. Nije valjda da siromašni ljude tako nešto koriste. Dobro, hajde da vidimo šta je to. Treba da se proba. Pa, nije nešto. Meni se ne sviđa. Nikad više neću da pijem čaj koji piju bedni. Radim ovo prvi i posljednji put. Odvratno, treba baciti ovu kesicu. O ne, ne treba. Ona može još jednom da se iskoristi. Kakav košmar, nikad ovako nisko nisam padala. E, ja sam samo ekonomna. Otvori svoju porciju, Bela. U redu. Oho, kako mnogo gaziranog soka. Čak ne znam od kojeg da počnem. Svejedno, mislim da će mi trebati slamčice da bi ovo sve popila. Kola sa ukusom višnje. Baš neobično. Gledajte, moj jezik se obojio. Cool, zar ne? Sad ću da probam napitak druge boje. Ovo je prava duga. A šta je sa mojim jezikom? Ništa posebno. A ja mislim da izgleda cool. Hvala, Ema. Znate šta? Razmislila sam i rešila da treba da promenim kostim. Treba da izaberem nešto odgovarajuće. Morat ću da iskoristim pomoć svog ličnog stiliste. Ne brini, Bela, sad ćemo obavezno nešto da se nađemo. Treba mi najbolji kostim. Šljokice su tako banalne. Naćemo nešto bolje, da. Probaj što pre, a ja ću da ti sredim frizuru. Wow, to je baš cool, zavidim ti. E, to je već druga stvar. Hvala, Kevine. Nema na čemu. Ćao, lepotice. Ema, samo si ti ostala. Podigni poklopac. Ne razumem. Šta će ovdje ovliko čaša za vino? Šta sa njime da radim? Pozdrav, draga damo. Dozvolite da se pobrinem za vas. Ovo je kolekcionersko piće. Što? Nije fair. Ja treba da ga dobijem. Ovdje je neka greška. Jau, kako lepo si ja. Sigurno je baš skupo. Ne sumnjam da je to tako. Hej, sipajte i meni. Platit ću vam. Hajde. Izvinite, ali flaša je već prazna. Nažalost, neću moći da vam pomognem. Pa dobro, ta jadnica onako neće moći da oceni ukus tako skupog pića. Ne žuri sa zaključima, Suzy. Naravno, nisam gurman, ali se razumem u hrani. Ema, ne smeš da uzimaš čašu od ozdo. Juj, nisam mislila da piramida može ovako lako da se sruši. Ukusno, meni se sviđa. Hoćete da probate? Ja častim. Hvala. O, kako miriše. A meni se ne sviđa. Dame, vreme je da produžimo. Mislim da nismo trebali da žurimo. Bože, ova riba tako smrdi. Udavit ću se. Nije valjda da neko ovo jede? Ja ne bi mogla, ali ti ćeš morati da probaš. Baš ljubazno sa tvoje strane, Suzy. Ne, izvinite, ali ja ne mogu. Konobar, požuri. Treba mi vaša pomoć. Pojedite ovu ribu. Izgleda da je se pokvarila, ali ako vi to zahtevate, onda ne mogu da vam otkažem. Potrudit ću se to da uradim najbolje što mogu i što pre. A ja mislim da riba ne izgleda loše. Ne bi imala ništa protiv da probam. Dobro vam ide, bravo. Znala sam da ćete uspjeti, hvala. Priznajem, nije bilo lako. Zaslužujete nagradu. Izvolite. Idite. Lukav potez, Bela, bravo. Da vidimo šta ti možeš. Pribor za jelo i sosovi. Šta bi to moglo da znači? Izvolite, riblji odrezak je gotov. Hvala, izgleda veoma ukusno. Pribor će mi biti potreban. Vreme je da probam ovo božanstveno jelo.
Kako se lako seče, cool. Kor se dobro potrudila. Riba je baš nežna. Evo šta ja zovem visokom kuhinjom. Ukus me oborio sa nogu. Izvinite, ali ja ne mogu da odolim. Želim što pre ovo da pojedem. Ups, malo da zaboravim na sos. Nisam to od tebe očekivala. Suzy, plašiš me. Ja volim da jedem. Ako dozvoljavate, odneću prljavo posuđe. Nemam reći. Emma, otvori svoje jelo. Ovo je teško nazvati jelom. Ovo je akvarijum. I šta sa njim da radim? Ja ne želim da jedem ovu ribu. Živa je. Morači, takva su pravila. Imam bolju ideju. Ali vama bolje to da ne znate. Upravo sada ću pojesti ovu ribu, ako zahtevate. Bože moj, bojim se da gledam ovo. Jadna riba, ona nije to zaslužila. Napokon ne gledaju. Dođi ovamo, moram da te spasem. Ovako, odlično. Sakriću te i neka misle da sam te pojela. Pogledaj, ona je zaista to uradila. Bilo je ukusno. Ubica. Ništa ne razumem. Gde je naša hrana? Nije lijepo da nas terate da čekamo. Zdravo, a ko ste vi? Neću lagati. Bella, sviđate mi se. Želim da vas zaprosim. Prihvatite ovaj prsten. Oh, ovo je neočekivano. Ne znam što da kažem. Prsten izgleda prelepo. Lupačice, to nije briljant, nego obična karamela. Samo mi zavidiš, Suzy. Emma, kako ti se čini? Super, nikad nisam vidjela nešto tako. Oho, kako slatko miriše. Izgleda da je ovo stvarno karamela. Ja sam rekla. Pogledaj, Bella. Ja, šta to sebi dozvoljavaš, Emma? Zašto si polizala moj prsten? Zato što je veoma ukusan. Eto, sada ću morati da ga bacim. Sav je u tvojim slinama. Fuj. Kako tako, Bella? Mislila sam da ćemo biti zajedno, ali ti si razbila moje srce. Molim te, ne odlazi. Izgleda da neko ima nered u ličnom životu. To je tačno. Zdravo, ljubavi. Napokon sam te našao. Odlazi, nemoj da me diraš. Suzy se nije posrećila sa obožavateljem. Hteo sam da ti poklonim prsten u znak naše večne ljubavi i naravno cveće. Ali ovo nije prsten. Samo si isprljao moj prst flomasterom. Skloni svoje glupe cveće. Izvinite, hitno mi treba vaša pomoć. Odvedite ga odavde. O, naša ljubav. Napokon sam ga se rešila. Slatke lepotice, priznajte, koja je od vas Emma? Ja moram da vidim svoju lepoticu odmah. A, sigurno je pogrešila, htio reći Bella. Ne, ne, meni treba Emma i samo Emma. Evo je moja boginja. Već trčim tebi. Ka meni? Je li ovo šala? Nemoguće. Uvek sam znala da ću se udati za princa. Poklanjam ovaj prsten sa briljantom tebi. Probaj ga odmah. Naravno, spremna sam. Wow, kako sija ovaj kamen. Devojke, pogledajte, baš je skup. Ovdje je neka greška. Princ nije mogao da izabere tu jadnicu. Daj prsten meni. Ti ne znaš šta treba da se radi sa tako skupim stvarima. Ja ću ga uzeti. Gdje je nestao moj prsten? Ups, izgleda da smo malo preterali. Skloni prsten što dalje. Moj prsten! Mislila sam da sam ga zauvijek izgubila. Treba hitno da ga obučem. Bože, kako je lep! Zlatna fontana, šta može biti lepše? Oho, izgleda prelepo. Moja čokoladna fontana također nije loša. Tačno, moje fontani je teško da se takmiči sa vašim. Veoma je skromna. Ipak napravljena je od kartona. Mislim da prva treba da počnem ja. Šta da smislim? Znam, odavno sam htjela zlatni telefon. Vreme je da ostvarim svoju maštu. Kako lepo pade glazura. Nije valjda da će to stvarno upaliti. Još kako, uspeće. Sada imam zlatni telefon. Super, htjela bih bar jednom da držim takav u rukama. Zlato je dobro, ali čokolada je još bolja. Sve zbog toga što može da se jede. Pogledajte kako lepo kaplje.
Kako ukusno. Sjajno, i ja želim da probam. Joj, šta je se desilo sa mojim fontanom? Čestitam, polomila se. Sa svim sam zaboravila da je napravljena od kartona. Sad ću probati da je popravim. Sve su ovo gluposti. Samo se pomiri sa činjenicom da nećeš dobiti čokoladu. Ali ću ti dozvoliti da gledaš kako ja jedem. Imam bolju ideju. Uz pomoć slamčice ću moći da probam čokoladu iz fontane Bele. Na svetu nema ništa ukusnije od čokolade. Ali gdje je nestala? Suzy, jesi to ti uradila? Ne, ja imam svoju fontanu. Sigurno je to Emma. Tačno. Lice ti svoju čokoladi. Ne ljuti se, Bela. Suviše sam željela slatko. To nije razlog da jedeš tuđu čokoladu. Neću više. A, možda i hoću. Vredelo je. Odlično, snimila sam. Sad to mogu da postavim na mrežu. Devojke, tako ste smešne ovdje.